Želeo bih da se zahvalim predsedniku Radevu na podršci koju pruža Srbiji na evropskom putu. Za nas je 2025. ambiciozan cilj. Mi ćemo dati sve od sebe da ispunimo sve kriterijume. Kao što znate, za nas postoji jedan dodatni kriterijum koji nije postojao za druge zemlje Evropske unije, a to je rešavanje problema sa Kosovom i Metohijom. Mi želimo da postignemo kompromis. Da li ćemo u tome uspeti, ne zavisi uvek samo od jedne strane, jer za svaki kompromis potrebne su najmanje saglasnosti volja dveju, a ponekad i više strana.